Поклаше се у врабицо војске, али турци почеше бежати. Тада први бего Рашовићу, охватио два турчина млада, Авдовића и Алијагића. Без једне ране на јунака, сјеку кући уз врбицу турке, до потока и двора Дољана. Многе јаде уз њих учинише, но се клети турци искорише, па на куче опет поратише. Нож кровави у њих унијеше, уз врбицу куче поломише. Добијеле Брачовића куле. Щаху турци куло да запале, но кућима мала помоћ дође. Помоћ мала, а срећа јуначка, а пред њима Ђуља Оравац. Сорава села на крајину, кад изиђе на Орљевске греде, он кликује из грла бијела, па дозива војводу Илију и сердара бега Рашовића и остале српске витезове. Када оно Ђуља кликоваше, турке страшна страва узимаше, и од Ђуље јаду се надаше. Но и Срби кад га опазише, свако јему нова снага дође. Киди саше свак на своју страну, а Ђуља и мудри на средину. Потеше се сјећи фатати, предвајају турке на буљуке, низ врбицу до двора Дољана. А што ћу ти дужи тлакрдију, од врбнице до воде Рибнице. Боје траја од јутра до мрака, јуначка се крвца пролијева. Докле их је ноћ са раздвојила, а онда се заклињаху турци, неће више с војском у врбицу.